Ako mi dáš gimbal, onda hoď. Kako ste, gospodin Željko? Evo malo da odmorimo, to smo napolju grada. Ali samo sok pijemo, kao što vidite. Samo sok? Alkohol, mi smo muzičari koji ne pijemo. Koje boje? I pevači? I pevači koji da čijemo. Upravo, ne znam kamerman šta pije, gospodin Rajčić. Pelinkovac. Da bude mirnija ruka. Ne znaju oni gospodina Rajčića, znači znaju. Znači, lepo je vreme. Pa lepi mladenci, pa lepo je vreme. Lepi snimatelji. Obojica, kako? Hvala. Da smo laju. Da su pocetovi snimatelji, mi da smo laju. E, molim, dajde. Jedan je to drenovac, mi je to.